Sada slijedi francuska utakmica o kojoj vi niste željeli govoriti. Les joueurs ils sortent ovako, pas aujourd'hui. Sortent pas aujourd'hui. Il a pas dit ça. Oui, c'est vrai, on a bien najvažniju utakmicu. Su pali, ça va être bitnija i zato. Su pali. Smo se 100% koncentrirali na ovu utakmicu, radili smo sa pocu, sad ćemo polako francuske razmišljati se spremiti za tu veliku utakmicu. Možemo li mi u Francuskoj napraviti što? Možemo, mislim da možemo nešto napraviti sigurno, bit će jako teško, to svak zna, ali pritisak i na njima, nije na nas, a to je ono, koliko ćemo dati sve osobe, igramo dobro i da probamo napraviti nešto. Hvala najljepše sve.